i nikada ne krenu od sebe da kažu šta sam to možda ja mogao drugačije. I vi vidite, i opet ja sam ponosna, opet porasni član Srpske napredne stranke, zato što je stvarno to stranka nekako ljudi koje, prvo stranka izvorno našeg naroda, i stranka ljudi koji uvek krenu od sebe i kažu možda sam ja mogao nešto drugačije, možda sam ja mogao nešto bolje. I to je razlika među nami, na kraju krajeva, ta razlika je ono što se vidi i u, na kraju krajeva, izbornim rezultatima i uspehu. Vi ste, obeležit ćete 28. oktobra godinu dana vlade, imate vladu u kojoj je ministar odbrane osumnjičen, osumnjičila ga je vaša stranka, da je prisluškivao predsjednika, a neki u vašoj stranci osumnjičili su ga i da je direktno ugrozio bezbednost predsjednika. Imate dva ministra koja su se nedavno pojavila ponovo u jednom novom setu dokumenata koji ukazuju da su, da nisu prijavljivali imovinu, da su izbjegavali plaćanje poreza otvarajući firme u offshore zonama. I imate jednu neobičnu aferu, aferu koja je počela kada je uhapšen vlasnik najveće plantaže marihuane u Evropi, koja sada dobija potpuno novi oblik, gde se kaže tona marihuane nije ništa, marihuana je u Nemačkoj legalizovana, nego je to afera kojom je zapravo neko hteo da oljaga imena ljudi iz predsjednikovog brata i ljudi iz njegovog bliskog okruženja. Molim vas samo za kratak odgovor. Da li je uzgajanje marihuane krivično delo? Naravno da jeste. A ko je rekao da nije? Pa, znate, kada dobijete odgovor tona marihuane, to je u Nemačkoj legalizovano, to je korak ka aboliciji sa najvišeg mesta. A vi kažete, Jovanjica je... Moguće da vi gledate dosta taj kuski medij, ali ja to nikada nisam čuli. To ste vi sigurno čuli. Ja to nikada nisam čula. To je izjava predsjednika Republike. Izjava predsjednika Republike, ako mogu... Nije imao, kaže predsjednik, 10 tona kokaina ili nešto slično, već koliko sam razumeo, tonu marihuane, koju pola okruženja Nemci i ostali su legalizovali, što on, dakle... To je rečenica kojom se cela problematika relativizuje. A vi onda kažete Jovanjica je par excellence primer pokušaja da se okrive za nešto, da se u kriminalne afere uvuče predsjednikov brat. Tako je. Pa je li Jovanjica slučaj uzgajanja marihuane ili je nešto drugo? I čega Jovanjice slučaj će odlediti nadležne institucije i sudstvo pre svega? Predsjednik je bio više nego jasan i ja mislim da sam ja bila više nego jasna. A to je da ukoliko je Koluvija radio bilo šta što je protiv zakona, uzgajao marihuanu, naravno da će odgovarati za to krivično delo. I mi se u to ne mešamo. A šta je afera Jovanjica? Ukoliko je neko koristio svoj uticaj da Koluvi kaže ti ćeš za ovo optužiti Aleksandra Vučića, kao što u ovom trenutku imamo dokaze da jeste, onda i taj takođe mora da odgovara. A taj neko sedi u vašoj vladi kao ministar odbrane. Pa u ovom trenutku čovjek sedi u Savetu za nacionalnu bezbednost, na vrhu vojske, a vi sad kažete to je čovjek koji je nekoga podgovarao da optuži brata predsjednika ili je uključen u aferu ugrožavanja bezbednosti. Ljubice, ja to nisam rekla. Ja sam rekla pa ko je taj koji je nagovarao? Da je neko to radio. Ko je? To u ovom trenutku istražuju nadležni organi. To su rekli već vaše kolege stranačke. To je rekao Miloš Vučević. Dobro, to će meni reći nadležni organi. Vladimir Đukanović. To će reći nadležni organi. Niste razmišljali o tome da Stefanoviću se zahvalite na saradnji. Dakle, ja ću da kažem, ja ću da, ono što vam kažem... Onako kako ste mu se zahvalili u stranci, u gradskom odboru. On je dao ostavku. On je u gradskom odboru dao ostavku. Tako što ste vi pre toga se svi od njega javno ogradili. Čekajte, on je čovjek dao ostavku. Ja se vraćam na to, opet, jedina stvar za koju mislim stvarno da je važna za naše građane i vaše slušalce, a to je, molim vas da ne menjamo teze, ako je Koluvija uzgajao marihuanu, on će za tu marihuanu da odgovara. Ako je ne može Stefanović prisluškivao predsjednika i radi ove afere, da li će i onda odgovara? Sad vam pričam kao član Srpske napredne stranke, mi smo jedina stranka
ja znam, u istoriji Srbije, koja je pokazala da nema zaštićenih. Kako ste pokazali? Kako? Pa tako što u napadu na novinara u Grockoj je čovek koji je bio, ako se ne varam, član predsedništva i svakako predsednik opštine. Koji u apelaciji ćemo videti kako će da prođe. Super. Ali da li odgovaruje? Da li ste vi čuli ikada u ovoj zemlji jednu stranku koja je rekla nema veze što je neko moj član ili funkcioner ima da odgovara? Nisam čula šta će biti sa Sinišom Malim, recimo. Da li je normalno da kada se ponovo pojave dokazi da je ministar financija koji nas ubeđuje da moramo da plaćamo poreze, da moramo da se odgovorno finansijski ponašamo... Previše gledate te medije, Ljubica, ne, ja ponovo... gledam to, je moli... pričate da li, paušom, da li ministar financija za koga se pojave podaci da nije prijavio dve firme koje su na Devičanskim ostrvima bile otvorene. Da li ministar financija koji to nije prijavio mora biti predmet ozbiljnog razmatranja i ozbiljne istrage i da li vi kao predsjednica vlade morate biti zabrinuti naravno zbog toga mora. Što se takav red izvlači ministru i ministru Dobro. Za bez portfelja za razvoj siromašnih opština Novici Tončevu koji je takođe imao pa je mislio da nema pa se setio da ima offshore kompaniju. Mi kada budemo gledali ovu emisiju, ja vam garantujem da ćemo mi imati vreme 50-50% da ste vi pričali, da sam ja pričala, ili 60-40 u vašu korist. Jeste li mislili da se zahvalite na saradnji Novici Tončevu i Siniši Malom, bar privremeno? Ajmo ovako. Ti papiri su se pojavili. Dakle, sve nadležne institucije su ih pogledale. Ranije. Tako je. Ti papiri su se ponovo pojavili, reciklirani papiri. Da li vi mislite da ponovo nadležne institucije treba da gledaju ponovo te iste papire? Da. I dobro, i za četiri godine... Tu su novi podaci. Da sam ih ja videla, nisam videla novi podaci. Tu su novi podaci sa potpisima, sa vlasništvom na tim offshore kompanijama. Ako postoje, naravno, apsolutno mislim da treba da pogledaju nadležne institucije, ako postoje nove. Ja nisam videla nešto nove, ali dobro. Ali ajde da ih recikliramo, nije ni važno. I konačno i najvažnije, ponovo da ne menjamo teze, zato što mi je izuzetno važno. Pričamo o stvarima. Šta je Siniša Mali radio, imao ili nije imao pre nego što je krenuo da se bavi politikom? Bio je savjetnik predsjednika vlade. To je bavljenje politikom. Dakle, inače, vi vrlo dobro znate, vi ste drugovi iz detinjstva, vi vrlo dobro znate kao i ja kada je počela njegova karijera, daleko pre nego što ste vi njega pozvali u svoj tim. Prema tome, to su činjenice. Svakako, ali ja vam pričam o periodu pre nego što je on postao savjetnik Aleksandra Vučića. Znamo li, ako nije radio po zakonu, šta ga je preporučilo da postane vaš ministar? Ko je rekao da nije radio po zakonu? To sugeriše ovi papiri. Čekajte, ali Ljubice, mislim, da vi radite u privatnom sektoru i da imate račun u poreskim rajevima ili offshore firmu, je potpuno po zakonu. Je li imate vi? Da li je to moralno? Ja nemam. Je li imate vi? Nemam. Ne. A i da imate, morali biste da prijavite agenciji za sprečavanje korupcije. Ja ne znam ni kako se to otvara. Verujte, ja ne znam ni kako se to otvara. Može se više Mali da vam kažem. Ali da vam kažem, da li je to po zakonu? Jeste. Da li je to moralno? Je drugo pitanje. Nije baš ni zakonito. Ako niste prijavili, nije po zakonu. Ma ako ste funkcionera, imali ste, niste prijavili, ne. Niste prijavili, nije po zakonu. Po tome se radi. Apsolutno nije. Ne pominjemo 24 stana. Pominjemo samo činjenicu o dve offshore kompanije. Dakle, zakon je prekršen jer ih niste prijavili. Kraj priče. Ali nadležne institucije kažu da li jeste ili nije. Pa niste vi sudija, nije ni Krik, nije ni Ana Brnabić. Ali evo, pritom, i da završim tim, ja zaista mislim da je mnogo važnije šta imate nakon bavljanja politikom i da li imate mnogo više nego pre bavljanja politikom zato što ste tu krali. Za nakon je kasno. Sad je trenutak. Pa nije kasno za ljude kao što je... Nije kasno kao što je za ljude kao što je Dragan Đilas, ali o tome... Ko zna gde će ko da bude kad ne bude više na vlasti. Da, jako pričamo o stotinama miliona. Hvala puno što ste govorili za pravi ugao. Dakle, vi ne možete da plaćate porez u Republici Srpskoj, a da glasate u Srbiji, jer zakon o prebivalištu kaže tamo gde vam je centar životnih okolnosti. A pazite, kad oni dokazuju da je to legalno, premijerka kaže, pa ja sam, kad sam studirala ili živela u Americi, glasala u Srbiji. Pa naravno. Pa jesi ti glupa ili se praviš glupa? Dakle, sve u svemu jedno veliko ništa, poštovani građani Republike Srbije. Samo neki jeftini
tužni pokušaj bukvalno šibicarenja. Dakle, pa jesi ti glupa ili se praviš glupa? Pa ti si glasala u Srbiji zato što nisi odjavila prebivalište, a tamo nisi državljanin. Pa naravno da si glasala u Srbiji. Pa jesi ti glupa ili se praviš glupa? 14. februara se valjda rodio Isus Hrist. Dakle, 14. februara je, mislim... Pa naravno da si glasala u Srbiji. Ali ne može se... Ne, ti nisi odavde mogla da glasaš u Americi. Tamo nisi mogla. Kada imate otvaranje autoputa do Kruševca, to je preneseno u negativnom kontekstu. Kada imate postavljanje kamena temeljca za Bio4 kampus, koji je zaista prava osnova za budući razvoj Srbije, za brigu o građanima, za jednu modernu, savremenu medicinu gde će, na primer, gde mi imamo želju da se svaki naš onkološki bolesnik leči personalizovanom terapijom, da za retke bolesti ili bolesti kojima nema terapija, kao što su recimo multipla skleroza, mi budemo centar za inovacije kako bi podigli kvalitet života svih naših građana, vi u tajkunskim medijima Đilasa i Šolaka ponovo imate to kao negativnu vest ili vest sa negativnom konotacijom. Tako da, u svakom slučaju, ljudi onako, neverovatno u stvari ta indoktrinacija. A da se vratim na ono što je pozitivno. Kada vi sanjate nešto, vi živite za rezultat. Neki drugi ljudi žive za mržnju. I ni za što drugo. I mi ćemo taj rezultat zajedno sa građanima Srbije da ostvarimo. Ja molim ljude, ja ih molim da se pripreme. I oni koji slave slavu Svetog Jovana i koji ne slave, da se pripreme. Da uzmu kokice, da budu strpljivi, da se pogledaju tih sati po vremenu. Mi sad nemamo nikakve izbore. Nemamo ništa. Za nas je važno samo da pokažemo ljudima šta ćemo da radimo i da zajednički u to uđemo. Da tražimo pomoć i podršku, učešće, da i oni zarade, ali da doprinesu svojim radom, trudom i onima koji drugačije misle. Svima koji drugačije misle. Pružimo ruku da pokažemo, be ljudi, možemo da uzvati, ovo je naša zemlja. Mi nemamo drugu zemlju. Ne, ne bio sam prvi put. Ajde, pa papi, gde mi imamo želju da se svaki naš onkološki bolesnik leči personalizovanom terapijom, da za retke bolesti ili bolesti kojima nema terapija, kao što su recimo multipla skleroza, mi budemo centar za inovacije kako bi podigli kvalitet života svih naših građana.
tako? Pa ja sam jutro otišao na Trg Republike da bih provjerio primjedbe građana koje sam dobio poslednjih dana, a to su uglavnom udruženja biciklista, zatim udruženja motociklista, zatim udruženja majki koje sa malom decom, koji su se uglavnom žalili na to da kolovoz koji se nalazi oko trga, znači ne na trgu, ima dosta neravnina i da naprosto ne odgovara svim kategorijama stanovništva. Vidiš da su lepili, na beton su lepili granitne ove, te pločice, da bi se dobila ta tekstura. Dobiju fisure koje ne crpu odu, nego u fazi eksploatacije ode u pičku matracu, se pregledali tamo odlično. Ne, ali ovo bi za mjesec dana bi sve otišlo. On je sad izmislio ko zbog biciklista i motorciklista. Hoće da izađe u susjed narodu. Nego da sakrije tu bruku, sad će oni to da, ako sve će da naplate od nas. To je. Možete ljudima koji ne sanjaju snove, jer oni tu polaze od sebe. Oni uvek govore o sebi kada tako nešto kažu. Ja sam slušao da govore da sa američkom kompanijom Bechtel neko uzima novac. Ajde probajte da uzmete novac sa Bechtelom. Da vidite na kojim ćete poternicama svetskim sve da završite i šta će sve da rade Amerikanci protiv takvog.
aj probajte da uzmete te pare. Bolje, morat ćemo svaki novoizgrađeni put zahteva dodatno održavanje. Pa šta ćete sad, i prema Valjevu morate da održavate, morate Moravski koridor da održavate, sve što izgradite morate da održavate. I sve to košta. Ali i drumarina koju uzimamo je sve veća zato što imamo sve veći broj putnika, sve veći broj kamiona, automobila koji to koriste. Ali to nije dovoljno, ne prati dovoljno troškove koje imamo. Ali u svakom slučaju, to jesu velike stvari, ovo jesu velike događaje. 2 milijarde košta samo ova brza saobraćajnica ovde. U našem planu jeste da 2021. godine počnemo izgradnju. Dakle, pričamo praktično o povezivanju Rumunije, Srbije i Mađarske, odnosno pričamo o brzoj saobraćajnici od Sombora do Kikinde, odnosno naravno ka graničnim prelazima, 173 kilometra, procena negde oko 835 miliona evra. To su nam planovi za naredne 3,5 godine. Dakle, idemo prvo, kao što vidite, to je ovaj osmeh, što smo već svi kolokvijalno nazivamo smajli pogrešno, naravno. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. Ma stvar, opet kažem, on misli da smo mi svi rasli u Saksiji, šta? Procena negde oko 835 miliona evra. Trikovi su u detaljima. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva, ali će nam spojiti kao vodoravni osmeh, dakle pravi, spojit će nam severozapad sa severoistokom naše zemlje, dakle Sombor i Kikindu, odnosno Bački Breg i Crnu. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva. To će sve postati prošlost u nekoj bliskoj budućnosti. To će koštati ne manje, ako se ne varam, Gorane, od 2 milijarde evra na kraju krajeva.